Kroz program SWIS Pro u okrugu je do sada finansirano 13 projekata za koje je izdvojeno oko 112.000 evra, kaže Nataša Ivanović iz ovog programa. Pirot ima dva projekta, Dimitrovgrad 2, Bela Palanka 4 projekta i Babušnica 5. Dosadašnju saradnju programa i lokalnih samouprava okruga oslikava i raznovrsnost realizovanih projekata po oblastima. Počevši od unapređenja elektronske uprave, prosto kroz nekoliko tih projekata za unapređenje elektronske uprave u vašem Pirotskom okrugu stvorit će se maltene recimo novih nekih 40-ak elektronskih usluga, što će mnogo olakšati život u nekom svakodnevnom administratiranju. U rodnoj ravnopravnosti sve 4 lokalne samouprave iz vašeg okruga su nagrađene sa projektima za osnaživanje bilo nezaposlenih žena, uopšte za promovisanje rodne ravnopravnosti, zatim projekti koji su se odnosili na pružanje besplatne pravne podrške. Dodaje da su Bela Palanka i Babušnica realizovale projekte i preko programa Evropski progres koji je prethodio SWIS Pro-u. Saradnju sa Pirotom, Belom Palankom, Babušnicom i Dimitrovgradom ocenjuje kao dobru. Projekti koji su završeni su pokazali odlične rezultate. Ja stvarno mislim da lokalne samouprave treba da nastave da budu ovako proaktivnog pristupa za bilo koja donatorska sredstva i da osmišljavaju ideje koje će pomoći njihovom stanovništvu. Program je počeo 2018. i traje do kraja ove godine, a vlada Švajcarske je za ovaj fond kroz Švajcarsku agenciju za razvoj i saradnju opredelila 5,8 miliona evra.